Ćao, moje ime je Milana, a vi gledate emisiju Ringla na Clubbing TV-u. Moj današnji gost je Filip Rovinov. Ćao Filipe, dobrodošao u emisiju Ringla. Hvala ti što si se odazvao na naš poziv. Ti si osnivač Belgrade Banginga. Da li možeš da mi kažeš za početak kako je došlo do te ideje, kad je nastala organizacija? To je jedan od prvih party brendova kod nas, je li tako? Da, jedan od prvih, da. Pa kako bih mogao to da objasnim najlakše? Svi znamo, mislim, kakva je scena bila tada 2013. 2012. 2011. Krenulo je malo da ide nizvodno i mi smo onako kao klasični konzumenti scene, posetioci, cela naša ekipa koja je napravila brand, došli do neke ideje posle tog zaključka da faktički ništa ne valja, da nema nekog zanimljivog provada u Beogradu, da nema nečega što je zanimljivo i kad izađeš da možeš ono da se opustiš i kao što gledaš neke snimke na YouTube-u, neki klubova u inostranstvu, neki događaj u inostranstvu, neki festival u inostranstvu koji faktički se bave tim scenskim spektaklima, tim entertainmentom. I mi smo onda tako došli na ideju da napravimo taj brand. I sad je tu bilo dosta onako razmišljenja kako ćemo ime da napravimo, koji je cilj brenda, šta treba da se desi na sceni. I onda taj izraz banging u smislu eksplozija, malo da se razdrmaju ljudi. I došli smo do tog imena. I tako smo krenuli to da radimo sa vizijom da promenimo scenu u Srbiji i u Beogradu. Kako je to dalje teklo? Mislim, ta priča je zanimljiva. Ja sam odlučio da vozim biciklu pre možda to leto, pre nego što je nastao brand. Nisam vozio biciklu jedno 10 godina i otišao sam na Adu i vozio sam biciklu i posle dva par krugova ja sam sreo jednog kolegu iz clubbinga koji je ranije bio nešto povređen. I ja njemu mahnem i nastavim da vozim biciklu i onako se zaustavim, rekao daj bre da pitam čoveka šta mu je ono, je li dobro i ostalo. I ja se vratim malo jedno 30-ak metara i stanem da pričam s njim, pitan ga kako je, šta ima i sad posle krene priča o clubbingu i ja krenem tu da pričam neku svoju ideju i sasvim slučajno pored njega je bio menadžer kluba Plastik koji samo jednom rekao ajde ja ću kao to, sviđa mi se to što si rekao, ajde ja ću kao vama da dam to da radite. I ja sam bio malo zatečen i rekao ajde, ono, razmenili brojeve pa ćemo da razmislimo itd. I prošlo je možda jedno mjesec dana kad smo mi to sve koncipirali i odlučili smo da baziramo ceo naš brand na digitalnom marketingu koji je tada pre 3 godine uopšte nije bio aktuelan uopšte na elektronskoj sceni. Možda je par klubova nešto radilo na tome koji su imali te profesionalne marketing agencije, ali niko tako nije radio na tom nivou kao što se to radi u inostranstvu i mi smo odmah krenuli sa takvim pristupom i rezultat, mislim, vidite sada kakav je internet, je bio veoma, kako kažem, veliki i mi smo posle jednog 20-ak dana kampanje imali pun klub prvi dan, otvorili smo četvrtak, znači četvrtak je bio Plastik i tako je krenulo to da se razvija ovaj ceo naš brand u klubu Plastik. Ti prvi nisi ušao u čitavu tu organizaciju kao amater, ti si se i pre bavio nekim organizacijama, tako da si znao šta se upuštaš, mislim, to je... Mislim, pre toga jedno 5 godina sam ja lično bio aktuelan u clubbingu, sve što se dešavalo u Beogradu sam bio uključen i organizovao neke nove godine i bukvalno i velike događaje, na Splavu Kolos i ne znam, narodnjake i klubove, splavove i ostalo. I ceo taj način promovisanja događaja koji je do tada bio u smislu promoterskog tipa gde si ti imao neke promo timove koji su radili za određeni klub ili za određenu organizaciju i na taj način su dovodili ljude. I mi smo uspjeli taj već, kako da kažem, sistem u kome smo se onako postali veoma vešti sa tim promoterima, spojili sa tim nadolazećim digitalnim marketingom i ta integracija je stvorila da mi veoma brzo napravimo popularan brand. Nakon Plastika sljedeći korak je bilo leto jer je ovo bio zimska sezona i nama je Freestyler prišao, pozvao nas je i rekao je hajde vi da to isto što ste radili sad prebacite kod nas. To je nama dosta imponovalo jer je niko do tada ranije nije dobio ponudu od Freestylera da uopšte dobije ceo svoj dan i da potpuno samostalno i suvereno organizuje neki događaj. Kako su ljudi uopšte prepoznali Belgrade Banging u samom početku? Da li su shvatili, da li su vezali događaj za klub ili su uspeli da vežu brand samo za ime, da znaju šta ih čeka ili...
na početku je bio problem, taj izraz party brand pre toga uopšte nije postojao u Srbiji. I mi smo imali veliki problem sa time, ali smo mnogo forsirali taj izraz, uvek smo se u medijima izjašnjavali kao party brand, ali su ljudi navikli od raznih događaja kao što je na primjer Bazin sredom, sada i sad razni brendovi nekim određenim danom, oni su to vezivali za dan i za klub. To i mi smo pitam, onda samim tim što nismo nastavili isti dan na letnjoj sezoni, nego smo promenili dan, hteli da nekako pokažemo da nismo vezani ni za šta, nego da jednostavno taj koncept događaja ovaj može da bude bilo gde. I krenuo je Freestyler nedeljom. Tu je da bilo posle više lokacija, mnogo lokacija zapravo. Bilo je posle mnogo lokacija. Bili smo i u klubu Tube, bili smo i u klubu Tilt. Bili smo u Mixer House-u, tu smo organizirali velike događaje sa stranim poznatim izvođačima. Bili smo u Sava Mali na otvorenom, tada se to zvalo Miksalište, mi smo to preimenovali svakog vikenda u Banging Summer Arenu. Bio je klub Monsoon, tako da prošarali smo dosta lokacije u Beogradu i posle određenog vremena smo stekli taj identitet da kad ljudi izgovore Belgrade Banging, nije uopšte bitna ni muzika, nije bitan ni žanr, nije bitno ni gde se održava, nego smo došli do tog nivoa da kad se izgovori Belgrade Banging, to je sigurno dobar provod. Aha, to je ono zna se da, atmosfera, da, koja... Da, zna se da je atmosfera dobra. Mi smo i dalje eksperimentisali sa tim našim, s tom moći koju smo dobili sa našim brendom, pa smo ubacivali različite žanrove. Na početku smo radili taj, mislim, muzika koja je najviše vezana za taj show, entertainment, scenski spektakl. Dovodili ste i strance, tako, i strane DJ-eve, i uglavnom tog EDM pravca, electronic dance music, ili progressive house. Ali smo i posle eksperimentisali, radili smo i techno događaje, radili smo i R&B, radili smo trap, radili smo čak drum and bass. Sve u sklopu Belgrade Banginga. Sve u sklopu Belgrade Banginga i svaki događaj bio posjećen i nismo uopšte imali problem što smo menjali žanrove, nego jednostavno ljudi su, koji su se vezali za nas, jednostavno kao ne znam što ljudi odu u McDonald's i znaju da je uvek isti ukus i uvek će dobiti to što traže, tako je bilo i s Belgrade Bangingom, uvek je bilo inovacija, uvek je bilo nešto zanimljivo, uvek je bilo bombastično kao što i naš naziv govori. I jednostavno smo došli do tog nivoa da, ne znam, mogu da uzmem neku smešnu analogiju, kao Ceca kad objavi koncert, stavi jedan billboard, ne mora više da reklamira, ne mora više da smišlja ništa, nego jednostavno samo napiše Ceca, ljudi dođu, mi smo došli do tog nivoa, samo kažemo Belgrade Banging tu i tu, pojavi se puna masa ljudi i to isto i u, kako da kažem, i u sponzorskim krugovima ušlo kao Belgrade Banging, neko gde ima puno ljudi, hajde da im pomažemo, hajde da im budemo sponzori i na taj način kroz eto taj digitalni marketing i taj kreativniji pristup i sa iskrenom željom da pružimo ljudima tu svetsku audio-vizualnu satisfakciju, smo postigli sve to. Imali ste i resident DJ-eve naše, je li tako? Imali smo naše resident DJ-eve, pošto smo mi naravno forsirali da je bitan provod, da je bitan brand, ali smo takođe razvijali naše resident DJ-eve, imali smo trojku resident DJ-eva, Tom Gepard, Okić i Erik Kassel. Od njih trojice uspeo je jedan od njih da se progura veoma ozbiljno. To je bitno u stvari, Erik Kassel je trenutno bitno ime. Tako je. Radili smo sa njim dugo, eto dve godine. I evo sada mogu da se pohvalim da eto posle 2,5 godine aktivnog rada sa njim izdao je pesmu za jedan od najvećih izdavačkih kuća na svetu koji drži Armin van Buuren. Armada Music i čak ta pesma je bila šesta na Beatportu u top 100 pesama na celom svetu, tako da je to jedan od velikih uspeha i on sad dalje radi, producira, još jednu pesmu sprema i mi sa njim radimo ceo taj, kako da kažemo, artist management, dok se on ne prebaci negdje u inostranstvo i neka ozbiljnija ekipa uzme to da radi, ali eto, mi smo mu tu sad pomoć vetar u leđe i sve ostalo. Dok se ne razvije dalje. Isto što je bitno, ceo taj naš pristup i ceo taj način i ceo taj naš branding događaja koji smo radili je primetio najbolji klub na svetu. I to, to gotovo posle 6 meseci našeg rada. Mi smo dobili poziv od najboljih... 6 meseci kako ste oformili... 6 meseci kako smo oformili brand i plasirali ga, napravili ceo taj branding, ceo taj pristup kako mi funkcionišemo na tržištu. I to je bio jedan pristup kao što ozbiljne kompanije pre nego što plasiraju novi proizvod ili kad, ne znam, Apple napravi neki novi mobilni, napravi celu tu strategiju, konstrukciju, plasiranje. Mi smo isto tako ušli na tržište entertainmenta koje je pre toga bilo... Pa neke žurke se nešto rade, neki festivali, mi smo baš onako profesionalno kompanijski pristupili našem brendu i to je eto primetio najbolji klub na svetu koji na isti taj način to radi
To je Space Ibiza. Space Ibiza, da. Mm-hmm. Ovaj, oni su tada bili najbolji klub na svetu. Verujem, mislim da su i prošle godine proglašeni za najbolji klub na svetu. Ali to se radi u najboljem klubu sa Ibice, mislim, najpoznatije partije ostrovu koji već preko 25 godina, mislim, postoji i dominira na tržištu entertainmenta u svetu. Mm-hmm. I što su oni? Oni su pravili, u stvari, turneju. Space Ibiza je pravila kao neku turneju. Zdravko Čović pravi turneje po svetu, tako je, to najbolji klub u... Imamo mnogo poređenja. U elektronskoj sceni pravi turneju i oni su, eto, identifikovali celu ovaj region Balkana. Mm-hmm. I videli su na internetu celo naše prisustvo, kako je taj digitalno internet prisustvo odrađeno, i videli su slike, fotografije, da imamo ozbiljnu videoprodukciju i sve. I poslali su nam upit da li smo mi zainteresovani da napravimo saradnju, da napravimo taj događaj sa njima. Nama je to bilo veoma interesantno, odmah smo prihvatili, razmišljali smo da li smo mi sposobni to da izvedemo, ali nekako imali smo to... Smo pomogli u celom toj organizaciji. Pa faktički nisu nam pomogli, kako funkcionišu sve te priče. Ovaj, oni ti samo daju ime da ti to iskoristiš. Aha. I daju ti neke smernice, parametre koje ne smiješ da prekršiš. I ti to moraš da organizuješ. Kada smo mi odlučili da idemo korak dalje i mi smo njima predložili, hej, ajde da napravimo nešto što stvarno nikad nije bilo viđeno. Dobro. I predložili smo im da uradimo događaj od 12 sati. Mm-hmm. I to je njima bilo malo kao, wow, kao, polako, čekajte da idemo. Mi smo rekli, ne, to će biti ovaj, top. I oni su prihvatili i mi smo odradili taj 12-časovni događaj koji je trajao od 5 popodne. To se održalo na Freestyleru, verovali ne. Znači, to je bila nedelja, od 5 popodne do 5 ujutru, a i preko toga je trajao događaj, i to je bio prvi put da su se i naplaćivale karte u tom kontekstu na Freestyleru. Mm-hmm. To je bilo malo skepticizam da li može uopšte na takvim ovaj prostorima da se naplaćaju karte, pošto je inercija već 10 godina da ljudi jednostavno ulaze gratis. Ali mi smo imali stav, to je entertainment, to je događaj, to jednostavno mora da funkcioniše po tom principu. Mm-hmm. I bilo je veoma uspešno, bila je ozbiljna posjećenost, ozbiljna medijska... Ovaj, ko je tada ovaj, nastupao, neki njihov resident DJ, Danny Marquez se zvao. Mm-hmm. I oni su nam poslali ceo taj merchandising, poslali su nam opremu avionom, podelili smo 100 majici Space Ibiza, sve smo okitili u tom maniru Space Ibiza, i imali smo kostime koji su bile dizajnirane u tom Ibiza fazonu, koji su faktički uradili neki dizajneri sa Ibiza. Kostime za igra, plesne, za plesne performanse umjetničke. I ceo taj koncept je, ceo taj događaj je bio stvarno neviđen i oni su se oduševili. Tako da su nas posle stalno zvali, ovaj, i zvali su nas na otvaranja i nudili su nam te VIP karte. Čak su i neki ljudi odavde koji su se našli sa Ibiza zvali nas u par navrata, hej, kao, evo nas na Ibiza, ja možeš nešto da središ. I bilo je bukvalno ono, pošaljem na WhatsAppu u menadžeru Space Ibiza, ovaj, ej, kao, možda ubaciš neke moje drugare, on, kao, može, kao, ja im odgovaram posle 5 minuta, sređeno mi ulaz. Ostali ste u kontaktu. Da, i to je nešto što u stvari je pokazalo jačinu celog tog pristupa, veoma ozbiljnog tog kompanijskog pristupa na tržištu entertainmenta, koje veoma fali ovde na sceni. Da. I to nas je nekako, ono, prije. Imali ste saradnju i sa Exitom nekako, tako? Tako je, da. Posle određenog vremena... Bilo prošle godine ili... 2015. leto 2015. godine. Kako smo se mi razvijali sve više i više, i nekako smo sticali taj suverenitet. I na kraju smo odlučili, kao što nam je bila ideja od početka, da sa clubbinga pređemo u pravi entertainment, znači organizaciju visoko, tako da kažemo, visokotehnoloških događaja, taj scenski spektakl. Ovaj, i onda smo odlučili posle godinu dana, to je bio 24. oktobar 2014. da napravimo taj rođendanski događaj i da ponudimo našim vernim posetiocima nešto što nikad ranije nije ovde što se nekad ranije nije desilo, i nešto što mi nikada nismo uradili, da ne radimo klubsku varijantu, nego klasičan event, klasičan ono događaj gde oni kupe kartu, nema stolova, nema ničega, i dobiju ono wow efekat. I tada smo ovaj po prvi put doveli ovaj strane izvođače iz Mađarske, oni se zovu Stadium Mix, oni su poznati pod imenom, poznati u stvari kao miljenici Davida Geta. I to je bilo baš onako skok posle godinu dana da, eto, tako neki klinci, neke studente, ekipica studenta nešto napravi tako veliki skok posle najboljih kluba na svetu, da uzme i da potpuno samostalno napravi ovaj taj veliki događaj za 2000 ljudi. To je bio taj prelomni moment kad smo mi postali stvarno brend. Znači, mi smo tada organizovali veliki događaj, to je bila ozbiljna investicija, ozbiljna produkcija, specijalni efekti, čak i poruka događaja je bila ozbiljno, ovaj, kako kažem, scenski dizajnirana, znači kao da su tu, kao da gledate neku modernu predstavu. Nije bio kao obična žurka, nego moderna predstava.
I to je baš odjeknulo kad smo to uradili i ovi iz inostranstva su se oduševili i hvalili su nas tamo po celoj Evropi kako to izgledalo. Čak su i after movie koji smo producirali, koji smo uložili dosta novca i vremena i, kako kažem, kreativnosti, su i oni objavili i uplatili novac da se to širi tamo po internetu. I tako je krenula ta serija velikih događaja. Gde smo dovodili strane izvođače, jedni od kojih je istakao su Jules & Sparks, to su nemački poznati izvođači, koje smo doveli u okviru našeg tog najizbiljnijeg projekta koji se zvao The Book of 2015, kao knjiga 2015. Čiji je plan bio da se desi serija događaja, ali kao pod onim, kako kažem, poglavlja kao u knjizi, sa određenom porukom. Znači, bukvalno cela priča je dizajnirana, cela produkcija je dizajnirana, cela vizualna komunikacija je dizajnirana i ceo taj medijski pristup je dizajniran da ima jednu ozbiljnu poruku, ali takođe i da ta tehnologija bude na određenom nivou. Prvi događaj se zvao The New Era, kao nova era, gde smo mi najavljivali da dolazi nova era takvih događaja uopšte u celom Balkanu. I taj događaj je baš bio vrhunski organizam, tu je baš bilo dosta novca uloženo i ljudi mogu da uđu i na YouTube, samo ukucaju Belgrade Banging TV i vide sve te naše snimke. I to nas je baš nekako ozbiljno distanciralo od svega što se dešava na sceni i zadalo nam je onako, kako kažem, jedan veliki onako teret na leđa da mi moramo stalno da inoviramo da, i ostalo. Da. I to je Exit primetio, sve to što smo radili i nekako smo bili najbolji mogući neki način da napravimo taj neki co-branding, da se i oni približe ovom novom nadolazećem talasu muzike i celom našem konceptu, a i da se mi nekako malo podignemo i da lupimo još jedan peč da mi radimo to dobro. I tu saradnju smo ostvarili u okviru dva događaja, dva co-branding događaja. Prvi događaj je bio u okviru tih događaja koje smo organizovali na otvorenom prostoru u Savamali, koje se tada zvalo Miksalište, a kad smo mi radili Banging Summer Arena. To je bio zvaničan događaj zagrevanja za Exit Festival. To je isto bilo veoma zanimljivo jer je u tom danu bile su još dva ozbiljna događaja. Koliko se sećam, bio je svetski poznati izvođač Denik na Kalemegdanu i bio je Solomon na Beogradskom sajmu koji je organizovao brand Revolution. I tu je bilo malo frka, mi smo malo pričali svi međusobno kao zašto smo sve tri ekipe napravili isto vreme. Ali mi isti smo onda, dan ili kao, isti dan? Isti dan je bio taj događaj isto veče, ali mi smo onda eto promenili žanr i mi smo se usudili da taj događaj bude dubstep i drum and bass pod okvirom Exita. Baš je bio događaj, nije bilo neka žurka ili neki specijalno profilisani događaj sa nekom muzikom, nego je baš bio događaj jer je tu bio i Exit, jer je bilo na otvorenom, jer smo imali te neke ekstravagantnije muzičke i performativne te neke pojave i to je opet isto pokazalo da mi možemo da se nosimo i sa tim vrhunskim izvođačima, mi da nemamo nikakve nešto sad posebne svetske izvođače, ali da je koncept dobar. Opet i da, je bilo posećeno. Da, sva tri događaja su, ja mislim, bila posećena. I nakon toga nedelju dana je bio Exit i mi smo dobili svoj show na Exit Dance Areni. Dobili smo termin koji je bio najbolji za sve domaće izvođače i mi smo bili bukvalno možda jedan set pred tada najboljeg DJ-a na planeti Hardwella. I mi smo tad još jednom prezentovali taj stil koji mi radimo i uradili smo taj specijalno dizajnirani audio-vizualni performans koji je bio kombinacija sinhronizacija LED ekrana, light showa, specijalnih efekta sa isto jednom onako lepom porukom, lepom pričom. I nakon toga je to što smo mi uradili bilo i snimljeno i internacionalno još više primećeno. Tako da eto, to je ono nešto što... Uspešna saradnja sa Exitom. Uspešna saradnja sa Exitom i nešto što je nama mladima, eto, pošto je naš cilj bio da eto, nekako je apatija zavladala u Srbiji, da kao ništa nije moguće u Srbiji, mladi ne znaju šta da rade, završavaju fakultete. Mi smo sve vreme imali taj motiv da pokažemo da moguće da obični mladi ljudi, studenti, samo da eto malo da se potrude, da smisle nešto dobro i da radi nešto od srca iskreno, mogu da naprave nešto što je veoma ozbiljno, što je svetski primećeno, što ima taj, kako da kažemo, regionalni pečat i da je samodrživo i da može da se živi, pa ozbiljno da se živi, mislim, u finansijskom momentu od toga. I mi smo uspeli o tome. I nakon toga smo se, eto, cijela naša ekipa se razvijala u nekom tom smeru i mi sada, kako da kažem, direktno ne učestvujemo u sceni organizacijom događaja, ali indirektno učestvujemo u podržavanju nekih određenih događaja i dosta se bavimo tom kulturnom i, kako da kažem, edukativnom notom gde idemo... To je u stvari bitno. Belgrade Banging postoji, ali ne organizuje žurke, sad to je ono što... Više smo, eto, kao neki ljudi iz senke koji, eto, pokreću neke onako poteze koji
suštinski pomažu mladima i suštinski pomažu celoj sceni da stane na noge i da cela ta sfera, kako bi nazvali, kreativnih industrija može da se razvija i da mladi ne budu tako apatični, da ipak ima nade da svoju kreativnost iskažu, ali i da mogu da žive od toga, da. Filipe, reci mi za kraj, šta su tvoji planovi za budućnost i uopšte šta planirate u sklopu Belgrade Bankinga, da li postoje neki planovi i šta to sve radite? To je, imali smo neke planove da tako, kao što sam rekao, da utičemo na mlade i da ih podržavamo u raznim nekim projektima u sferi kreativne industrije, IT-a, start-upova i ostalo. Uticali ste na mnoge ljude koji trenutno prave slične žurke, sličan koncept. Mislim, cijel taj koncept party brand nije postojao komercijalno pre toga, jer pre toga niko nije to ni napravio, nije bilo ni mogućnosti jer internet nije bio tako jako sredstvo za marketing kao što je sada, tako da cijel taj koncept i svi ovi sad današnji party brendovi svesno ili možda podsvesno su nastali po formatu onoga što smo mi radili, po nekoj inspiraciji onoga što smo mi radili. Sad neka treća generacija uopšte ne zna da je to krenulo od nas faktički, ali je nama lepo što smo mi to uticali da se inspiriše ceo taj smer party brendova, jer na taj način opet mladi mogu da naprave neki brend i da neku svoju ideju realizuju i da ipak ne moraju da idu iz zemlje, nego da mogu nešto ovde da rade, ono što vole i da zarađuju. I to smo čak uspjeli i na fakultetima, imali smo razna predavanja na fakultetima i privatnim i državnim u Beogradu, na Fakultetu organizacije nauka, na Singinunumu, da drživo predavanja. I mladi su veoma, onako, kako da kažemo, motivisani nakon tih predavanja i kreću da razmišljaju u tom smeru da ipak je moguće u Srbiji raditi i možemo se ostvariti baš u tome što želimo, a svi smo najsrećeni kad se bavimo kreativnošću i kreativnim stvarima i onome što volimo. A što se tiče projekata, opet smo tu u raznim nekim projektima. Prošle godine smo podržavali, marketinški pomagali prvi taj ekološko-muzički šumski festival koji se zove Forest Fest, koji se dešava... Prošle godine je bio prvi Forest Fest, ali tako? Ne, drugi Forest Fest, ali prvi u tom smislu da je izašao mnogo više u javnost. Dobro. To je festival, kako kažemo, baš underground festival, jer se dešava pored Valjeva u opštini Mionica, pa još dublje u jednom selu Paštrić, pa još dublje u jednoj šumi, pa još dublje na jednom privatnom posjedu u sred šume, koji nam je jedan, kako kažemo, blagonakloni gospodin dao da to možemo da realizujemo. To je tako jedan festival koji promoviše tu trance muziku, ali više poziva te neke ljude starije koji su ranije izlazili i da mogu da dođu sad sa porodicom, oni su se sad već eto ostvarili. Znači, family friendly. Pa da, family friendly, i to je otprilike maksimum za jedno 700-800 ljudi i to je ta neka vrsta butik događaja u okviru koga ima i predavanja i turističkih tih programa i umetničkih programa i muzičkih programa. Znači, ograničeno je brojem mesta, karata. Tako je, jer imamo cilj da to bude stvarno lepo i da ima smisao i suštinu, ne da sad bude mnogo ljudi i komercijalno i ostalo, nego da baš ta neka ekipa koja stvarno voli muziku i voli takav način provoda u prirodi, jer dosta sad u Beogradu i u Srbiji svi događaji su mračni i zatvorenom, ovo je nešto pozitivnije, kako da kažemo, ipak se ti dišeš u prirodi, tu je potok, tu je livada, tu je pećina i nekako, eto, to je taj koncept, a i uskoro će biti jedan, nadamo se, ove godine film. Jel uopšte imate taj neki uticaj na svest o ekologiji, očuvanju prirode, jel postoji to isto kao bitan deo festivala? Pa ceo festival je ekološki i ceo taj moment je, mislim, sve je urađeno u tom smislu i organizacija da određene su kao gde ljudi trebaju da bacaju smeće i ostalo, posle sve to očisti i ostalo, ali svest, ono, ljudi, vratite se nekim, ono, back to basics, nekim prirodnim vrednostima, i mislim, mi smo ipak priroda, mi nismo kamen, mi nismo mašina, ali mnogo smo opkruženi, živimo u betonu, u kamenju, živimo pored mašina i na kraju postanemo mašine kamenog srca, umjesto, eto da kažemo, neki blagi i normalni ljudi koji vole da dišu i da uživaju, da žive. I taj festival, eto, tu neku poruku šalje, dođite, pustite loptu, usporite, pogledajte šta Srbija nudi, Srbija je lepa, evo i opet na taj način taj kreativni festival omogućava određenoj vrsti ljudi da živi od toga i
pogotovo je pomogao dosta taj internet marketing, kojim se sada najviše bavimo i cijela naša ekipa je u raznim nekim agencijama, mi lično upravljamo jednom agencijom i radimo razne projekte i podižemo razne brendove domaće u inostranstvo i omogućavamo ljudima da odavde rade ono što vole, da prodaju preko, da ne moraju da idu preko i da zarađuju ovde određenu svotu novca da mogu da žive. Tako da, internet i kreativnost je nešto što može da se iskoristi u pozitivnom smeru. Jako dosta na internetu ljudi troše vreme, ali ako se malo smire, ako malo se koncentrišu, mogu da ga iskoriste veoma pozitivno i veoma korisno i efikasno za svoj život. Da. Da. Reci mi za kraj, Belgrade Banking, da li ima neki plan konkretno za neku žurku koju možemo da očekujemo? Vidjet će se uskoro. dobar ti styling moram da pohvalim. Hvala ti, to sam dobila. Filipe, hvala ti što si bio moj gost danas. Moje ime je Milana, vi ste gledali emisiju Ringla na Clubbing TV.